Ovo je Blago za dušu, a ja sam Blagojević Dušan. Dobrodošli. Danas hoću da odgovorim na jedno veoma zanimljivo pitanje. Ono glasi ovako. Zdravo Dušane, klipovi su ti sjajni i mnogo mi pomažu. Hvala ti na svemu što radiš za nas. Voljela bih da mi odgovoriš na jedno pitanje koje mi je danima u glavi. Bojim se da sam u vezi sa toksičnom osobom. Da li postoji način da to saznam? Još jednom hvala ti na svemu, veliki pozdrav, Jelena. Jelena, hvala ti puno na ovom pitanju i smatram da je ovo jako značajno i odlično pitanje koje može da pomogne svima nama. Dešava se da nam neke osobe uđu u život ili se desi da su neke osobe sa nama od rođenja, a da mi jednostavno ne znamo na čemu smo sa njima. Da možda u njihovom ponašanju primećujemo neke stvari koje nam smetaju hronično, a ne znamo da li da ih prihvatimo, jel te svi smo mi falični i svako od nas ima mane, pa se postavlja pitanje koja ponašanja prihvatiti, a koja ponašanja iseći, odnosno klasifikovati kao toksične. I moramo da saznamo da li je neko otrovan za nas. Postoje neka ponašanja, postoje neki ljudi koji se neće promeniti, barem ne bez stručne pomoći. I kada su takva ponašanja i takvi ljudi u pitanju, treba da vodimo računa i treba da ih što pre, da kažemo, i saznamo i shvatimo da je reč o nekome koji je toksičan po nas. Zbog toga i hoću da snimim moj videoklip gde ću da ti navedem nekoliko ponašanja koje sam ja uspeo da izvučem i da ih zapišem, čisto da bi tebi bilo lakše da shvatiš da li je neko sa kim si u bilo kakvoj vezi. Pazi, ovde ne govorimo samo o ljubavnoj vezi, nego to može da bude i porodična veza, i sestra, brat ili prijatelj, majka, otac, a ne samo momak ili devojka. Da saznaš da li su oni toksični po tebe. I prva stvar koju sam nekako izdvojio jeste hronični bes. Postoje osobe koje besom reaguju na šta god im život da. I taj bes nema veze sa njihovim, da kažem, trenutnim stanjem u životu, koliko su recimo rastrzani zbog pritiska na poslu, ili su depresivni, ili su anksiozni, ili imaju samo težak period. Ne. Oni svoj bes usmeravaju, odnosno svojim besom pokušavaju da kontrolišu ljude oko sebe. I ukoliko shvatiš, ukoliko primetiš da takva osoba bukvalno na svaku sitnicu reaguje besom, odnosno da je bes primarna reakcija tih ljudi, veruj da si možda u vezi sa toksičnom osobom po tebe. Zbog čega? Jer ako primetiš da ti moraš da meriš sve što bi rekla ili rekao, da moraš da meriš svoje ponašanje, da jednostavno pored tih osoba osjećaš se kao da hodaš po jajima da ih ne bi izazvala nečim, jer na sve što ti uradiš oni reaguju besom, agresijom, napadom i samim tim usmeravaju tvoje ponašanje, odnosno kontrolišu tebe. A ti ne možeš pored njih da budeš ti, da ne možeš normalno i slobodno da govoriš ono što ti na pameti. Znaj da je to, da kažemo, jedna odlika toksičnih ljudi. I ako se to dešava u tvojoj vezi ili u nekom odnosu, budi oprezna i oprezan. Dva, odnosno da kažemo osobina broj dva kod toksičnih ljudi jeste konstantno kažnjavanje. I moći ćeš to da vidiš, na primjer, čak i kada oni urade nešto loše. Njihov način izvinjenja je sve samo ne pravo izvinjenje. Njihov način izvinjenja otprilike izgleda ovako. Ta osoba te je povredila, recimo svojim rečima, uvredila te ili se posvađala s tobom i ti si ispao povređen u tom odnosu. Ta osoba će ti prići i reći će, žao mi je ako si se osjetio povređenim, ali ti si me izazvao. Taj drugi deo, žao mi je, ali negira zapravo, odnosno pravo izvinjenje. Zapravo njima nije žao. I oni su u ovom slučaju potpuno zanemarili sopstvenu odgovornost i učinili tebe da se osjetiš krivim zbog nečega što su oni uradili. Dakle, ti si kriv za sve. A takve osobe, manipulativne osobe, toksične osobe, narcisi, imaju ogroman problem sa preuzimanjem odgovornosti. I primetit ćeš taj obrazac u njihovom ponašanju, u njihovom životu. Za sve su krivi drugi. Nikada nisu krivi oni. I takvi ljudi, takve osobe, će pokušavati da neke svoje loše akcije, neka svoja loša dela, izbjegnu na dva načina. Prvi način će biti laganje.
pokušat će da slažu, jel te? Ako ne uspeju da slažu, onda će pokušati sve da nabede, odnosno da okrive tebe. Jer, zapamti jednu stvar, njima je potreban izlaz, taj izlaz si ti. Dakle, ukoliko vidiš da ti se neko sa kim si izvinjava na takav način, ukoliko se osjetiš kao da si ti kriv za sve, ukoliko se osjetiš kao da si ti đavo lično, jer jel te, kad god je problem, ti si kriv. Kad god nešto ne uspe, ti si kriv. Znaj da si u vezi sa toksičnom osobom. I još jedna stvar koju bi trebalo da zapamtiš jeste da, bez obzira koliko sad ti ovaj videoklip pomogne, a ja se nadam da hoće, znaj da sa kim si takav si. U kom smislu? U smislu da ti jesi prosek 5-6 osoba sa kojim se najviše družiš, a najbitnija je ona osoba sa kojom najviše provodiš vremena. A takve osobe, manipulativne, toksične, imaju tendenciju da spuštaju tvoju vrednost, imaju tendenciju da te čine bezvrednijim, da snižavaju tvoje samopoštovanje i samopouzdanje. I vremenom, makoliko si ti jak, makoliko si ti samosvestan, vremenom potpašćeš pod njihov uticaj i možda ćeš preuzeti krivicu za sve što ti oni, da kažem, nabijaju taj osjećaj. Zbog toga bi trebalo da budeš jako, jako pažljiv. Osobina broj 3. Vole da kontrolišu. Daću ti jedan možda zanimljiv primjer, malo ću možda da karikiram, ali shvati ovo ozbiljno. Recimo, ja vidim da si ti obukla neku kratku suknju i kažem ti, e, znaš šta, ne dopade mi se kako ti stoji ta suknja, ne stoji ti baš dobro. I ti kažeš, ok, ja te onda posle par dana vidim u toj kratkoj suknji i naljutim se. Jer jel te, da ti je stvarno stalo do mene, da ti je stvarno stalo do mog mišljenja, ti bi to mišljenje uvažila, vrednovala bi ga i ne bi obalačila tu suknju. Ja se naljutim i ti kažeš, šta ti je Dušana, o čemu se radi? Ja ti kažem, pa tebi očigledno nije dovoljno stalo do mene jer ti nije značilo moje mišljenje ako sam ti rekao da je ta suknja ne stoji. Ti kažeš, ne Dušana, meni je stalo do tebe, evo neću više da nosim tu glupu suknju. Šta se dešava? Sad svako jutro kad ti staneš pred ogledalo ili kad staneš ispred ormara, razmišljajući šta ćeš da obučeš, ti moraš duplo da razmisliš da li ćeš možda obući nešto što se meni ne dopada ili nešto što sam ja rekao da ti ne stoji dobro. Zašto? Jer ne želiš da uvrdiš moje osjećanje. Ne želiš da povrdiš mene, hoćeš da mi dokažeš da ti je stalo do mene. Eto te kontrole. Ja sam počeo da te kontroliš. Dakle, shvati da takve osobe imaju izraženu želju da kontrolišu i to rade tako što će da manipulišu tvojim osjećanjima i izuzetno su dobri manipulatori. E sada, šta je još bitno? Osobina broj 4. Takve osobe su ti uvek u nekoj vrsti napada. I u raspravi koja je normalna za svaku vezu, za svaki odnos, oni ne pokušavaju i ne žele da reše problem, nego žele da te povrede ili da pobede. To može da bude čak spojeno u jedno. Dakle, primetit ćeš ih da hoće jednostavno da nanesu štetu tvojoj vezi ili tebi. U vezi je normalno da se dvoje nalaze kako bi zajedno rešavali životne probleme, kako bi zajedno rešavali te izazove i unapređivali jedno drugo. I to jeste normalni segment svake veze. Ali u vezama sa toksičnim osobama oni uglavnom napadaju da bi se zaštitili. Osjećaju se jako nesigurno što će kasnije doći i do te stavke. Ali se ponašaju, recimo, kao zmije. Znaš, ti kada zmiju sateraš u ćošak, kada se zmija osjeti da je pod pretnjom, ona skače i ujeda. E, takve su ti i ove osobe. Toksične osobe napadaju da bi se zaštitile. I u svađama sa njima ćeš primetiti da žele da te povrede ili, recimo, da ti vrate ne čak istom merom, nego duplo više. Recimo, situacija, ti si izašla negde, a to se nije dopalo toj toksičnoj osobi. Ili ta toksična osoba, recimo, čak nije ni pozvana. Ona će se ili naduriti, ili će se možda svađati, ti ćeš izaći. Međutim, kad se vratiš, ta osoba će smišljati način da ti vrati duplom merom i onda će pokušavati da ona izađe da te povredi time. Dakle, to je još i jedan način da prepoznaš da neko jeste toksičan jer on ne želi da rešava taj problem, on želi da pobeđuje u toj raspravi i svađi ili da te povredi da bi ti shvatila kako je njima bilo. Ne pristupati iz pozicije otvorenosti, ranjivosti, ti kaže, ej, znaš šta, smete mi to i to, hajde da rešavamo. Ne, nego on misli da se time štiti. Dakle, to je još nešto što bi trebalo da znaš kada je tvoja veza, tvoj odnos u pitanju. Dalje, takve osobe sve shvataju kao napad. I ovo će ti biti slično sa stavkom o kojoj smo pričali pre ovoga. Dakle, kad ti njima priđeš čak otvoreno, normalno, kulturno, bez svađe, da im kažeš bilo šta što tebi smeta,
oni će to da shvate kao napad, shvatit će lično i opet će se okrenuti protiv tebe. Opet ćeš ti biti kriv. Dakle, to je ono što smo rekli da svojim besom, svojim ponašanjem hoće da kontroliš situaciju. Ali ovdje smo malo otišli dublje, kada ti recimo pokušavaš da unaprediš vašu vezu, kada pokušavaš da staviš nekome do znanja da ti neke stvari smetaju, ali to radiš kulturno, lepo i bez želje za svađom, uvek do svađe dođe. Zato što te osobe žive od drame. Drama je njihova energija. Haos je njihova energija. I to da učine da se neko osjeti loše. Da oni budu, da kažem, ispravni i uvek u pravu. To je isto nešto što moraš da znaš. Sljedeća osobina koja je jako alarmantna, nju ću da podvučem dva puta, jeste to da najviše će te voleti kad te najviše povrede. Primetit ćeš tu čudnu šizofrenu dinamiku u ponašanju toksične osobe. Da će ti oni pokazivati najviše ljubavi onda kada te najviše boli. Zamisli situaciju da si, recimo, u svađi sa njima, optužuju te, ponižavaju te, vređaju te, čine sve da se ti osjetiš loše. I onog trenutka, kad ti počneš da plačeš, onog trenutka kad se ti slomiješ, onog trenutka kada ti zaželiš da se izvinjavaš i da rešiš, da kažem, tu svađu sa njim, kad priznaš da si možda kriva, u tom trenutku, kada te vide na kolenima, menjaju se, pokazuju drugo lice i daju ti najviše ljubavi. Tad te najviše maze, tad su najdivniji. Ako primetiš to, znaj da si u vezi sa toksičnom osobom, jer zapamti ove reči. Ne možete lečiti onaj ko te povredio najviše. Znači, ne možete lečiti onaj ko te povređuje. I da te ta osoba voli, ona ne bi činila da se ti na prvom mestu osjetiš toliko loše. A zbog čega se takve osobe ponašaju na taj način? Pa zbog toga što je to trenutak kad si ti najslabiji, kad si ti na kolenima, to je trenutak kada se oni osjećaju sigurno, moćno, snažno i tada mogu sebi da dozvole da ti pokažu ljubav. I tu ćemo doći, pazi, zapamti ovaj deo jer to je šlagvort za sljedeću osobinu, možda ja mislim čak i posljednju. Ali upravo njihova snaga, izvini, tvoja snaga njih čini slabim, tvoja sigurnost njih čini nesigurnim. I ako primetiš da ti takva osoba daje ljubav samo kada te povredi, znaj da je to toksična osoba i znaj da ti neće biti dobro u vezi sa tim nekim. Opet ti kažem, bez obzira o kakvoj vezi govorimo. I tu dolazimo do posljednje tačke. Takve osobe su jako nesigurne. To je ta ogromna nesigurnost i to je situacija kada zaista, kada tebi ide dobro u životu, kada ti recimo dobiješ povišicu, dobiješ premešten novi posao ili si pokrenuo neki projekat ili ti jednostavno lepo u životu, neko ti se javio, neki stari prijatelj pa si srećan. Tvoja sreća je za njih alarm. Tvoja snaga je za njih opasnost. Zato što oni misle da to njih vređa i to je njima pretnja. I ukoliko primetiš da, to jest takve osobe ćeš primetiti najbolje kada im kažeš da ti se nešto lepo desilo. Primetit ćeš da ili će skrenuti na drugu temu, ili će početi da se šale sa nekim neumjesnim šalama koje će tebi učiniti da se osjetiš loše, ili će ti recimo preusmjeravati pažnju na sve negativno što bi moglo da se desi iz tog tvog pozitivnog. Naprimjer, dobio si povišicu, i ti si srećan, došao si kući i rekao si svojoj djevojici da si dobio povišicu, ona neće reći bravo, srećo, baš sam ponosan na tebe, nego će ti reći aha, pa to znači onda da ćeš mnogo više da radiš, a to znači onda da ćeš imati mnogo više odgovornosti. Uf, pa to nije baš naivno. Dakle, pokušavat će da učini da se ti osjetiš loše. Pokušavat će možda čak i da prebaci krivicu na tebe, jer se plaši da ti nećeš više biti posvećen toliko njoj. Pa će možda pokušavati da kaže, aha, znači sad ćeš ti 100% se posvetiš poslu, pa gdje sam tu ja i tako dalje. Dakle, bitno je da shvatiš da su takve osobe jako nesigurne i da svaki tvoj životni uspjeh u njima budi tu nesigurnost. I tendencija je da se ponašaju na dva načina. Prvi način je da učine da se ti osjetiš krivim zbog toga što ti se nešto lepo desilo, a drugi način je znači da se posvađaju s tom i prvi način, jel tako? A drugi način je da se odmaknu od tebe, da počnu da te malo ignorišu, da počnu da svoju pažnju i ljubav usmeravaju na neko drugo mjesto, kod nekog, da daju to nekome drugom, da bi se ti opet osjetio loše. Dakle, oni reaguju tako zbog toga što se sami osjećaju nesigurno. I to je ta hronična njihova nesigurnost koja će od tebe napraviti njihovog roba.
Šta to znači? Znači da ćeš morati stalno da potvrđuješ neke stvari, stalno da im govoriš da su dobre, da su najbolje. Znači da ćeš morati da im konstantno uveravaš ih u neke stvari, da ćeš morati da misliš kao što oni misle, da ćeš morati da radiš stvari na način na koji oni veruju da je najbolji. Jer ako ne uradiš to, opet se vraćamo na onu stavku ranije, to znači da si njih lično odbio, to znači da ti ne voliš njih, da ti nije stalo do njih i da jednostavno si učinio da se oni osete lošim. Ali ja ću ti reći nešto za pred kraj ovog klipa. Ti nisi kriv ni zbog čijih ponašanja. Ti nisi kriv ni zbog čijih ponašanja. Moramo da odvojimo ono što je tvoje, ono što nije tvoje. Ako ja sad počnem da se derem na tebe, da te vređam, ti nisi kriv, možda mi kažeš šta hoćeš. Ono što izlazi iz mene je moje. Ja sam odgovoran za to ako tebe sada uvredim, ako tebe sada povredim, bilo kom svojom akcijom. Mi možemo da pričamo da li je to nešto što si ti meni rekao i kao izazvalo me dobro ili loše, prijatno ili neprijatno, ili u redu ili nije u redu. Ali ti nisi kriv zbog bilo kakve moje reakcije. Jer iz mene izlazi samo ono što je u meni. Isto to treba da uradiš i sa svim toksičnim ljudima. I ovde, ovaj klip, svrha ovog videoklipa nije da bilo koga naruži. Nije da kaže sad, aha, toksični ljudi su loši ljudi, a mi koji nismo toksični, mi smo dobri ljudi. Ne, svi smo mi ljudi. Svi smo mi duboko falična bića, ranjiva bića, ranjena bića. I ukoliko si ti sa nekim u vezi, u ljubavnoj vezi, u odnosu, ti si već došao u tu vezu na neki način pohaban, na neki način ranjen, na neki način zakrpljen. Možda i ako nisi imao nekih ljubavnih iskustava, možda su te porodična iskustva povredila. Pa te traume nosiš i te ožiljke nosiš i unosiš u svaku svoju vezu. I kažem ti, svrha ovog klipa nije da odvoji jedne od drugih ljudi. Svrha ovog klipa je da tebi pokaže sa kim si u vezi, da ti pokaže da je veza, zdrava veza, skup dve osobe koje imaju zajedničke ciljeve, koji su timski igrači, koji su tu da jedna drugoj pomognu, koji su tu da omoguće sigurno okruženje da bi se izlečili i jedna i druga strana. Što jedno drugo, što sami sebe, što je možda i pravilnije i možda jedino moguće. Dakle, to je svrha ovog videoklipa. I ukoliko čak i primetiš i u sebi neke ove osobine, ili razmisliš o svojim prošlim vezama i shvatiš da si se ponašao tako, i to nije smak sveta. Prepoznaj ih, osvesti ih i bit će još videoklipova na sličnu temu gdje ćemo da govorimo kako da i prevaziđeš te osobine. Ali za sada, budi oprezan i pazi se sa kim si u vezi. Jer to je mnogo bitnije nego što misliš. Ja ti se zahvaljujem na pažnji, hvala ti što si tu, hvala ti što me pratiš i gledaš i mnogo mi znači tvoja podrška, tvoji komentari i ako ti nije teško, ostavi mi neki komentar, možda ti dopuni ovaj spisak, pošto hoću da počnem da snimam klipove baš na ovu temu.